Na svega par minuta od centra grada, na idealnoj lokaciji, dovoljno blizu svima, na brdovitom i zelenom senjaku nalazi se, slobodno možemo da kažemo, pravi turistički biser Beograda, Podrum vina Panajotović. Dok se krećete uskim i gusto naseljenim uličicama, znaćete da ste stigli na lokaciju kada ugledate ovo. Autentični ulaz koji jasno asocira na vinogradarsko-vinarsku priču. A te kada napravite korak dalje, izađete u unutrašnjost podruma, odnosno u ovom slučaju laguma, postajete svesni da se zaista upuštate u jednu nesvakidašnju avanturu. Na tren smo ponovo ugledali svetlost dana kako bismo sa vodičem, dragom Eleonorom, dočekali grupu mladića iz Holandije. A onda smo svi zajedno zaronili u mrak laguma. Što se same lokacije tiče, silazimo niz interesantne stepenike, malo vijugav hodnik. U prvi moment ima ume da bude zastrašujuće, neki ljudi su mi to čak i rekli, ali sveće, topla atmosfera zaista veoma brzo prilagodi celu situaciju. Ljudi koji imaju klaustrofobiju, njima treba malo podrške, ali s obzirom da imamo jako dobar stručan tim, svi mi smo pripremljeni za takve situacije, tako da ni tu nema problema, savršeno se držimo za ruke. I to smo probali. Tako da vijugamo malo dole, prolazimo pored silna vina, flaša vina koje stare ovde pored nas, slušaju sve moje greške i verovatno će u jednom momentu i da mi vrate sve to, ako ništa drugo kad ih otvaram. To je jako lep prizor, komforan prizor, tu malo pričamo i o istorijatu, čak i o Rimljanima koji su ovde skladištili svoju hranu, piće i ostalo što im je bilo potrebno. I nakon toga prelazimo na vino, u ovaj deo koji je iza mene. I tako se naša grupa, lagano slušajući priče, spustila do mesta koje smo svi željno iščekivali. A tu nas je dočekala zaista neverovatna atmosfera. U svetlo sveća sve je delovalo još mističnije i interesantnije. Ali niska temperatura prostora, koliko god smo se borili, je počela polako da se uvlači u kosti, te smo bili spremni za vino kako bismo se malo zagrejali. A dok vi gledate kadrove degustacije, mi ćemo sa Eleonorom da popričamo o par tema. Za početak da čujemo šta bi trebalo da znate pre nego što se upustite u ovu avanturu. Kao priprema potrebna vam je jakna i deblje cipele bez obzira koje temperature na polju. S obzirom da smo 15 metara, 12-15 metara ispod zemlje, ovde je konstantno 12 stepeni. Što donosi do toga da je hladnije i ljudima treba nekoliko minuta da se prilagode. Mi naravno tu dajemo ćebadi da ih ušuškamo, da im bude lepše, ali posle treće čaše vina sve dođe na svoje, znači i to nije nikakav problem. To je prvi vid pripreme. Nemojte nikad pre degustacije vina da perete zube. To je druga priprema, jer pasta za zube izuzetno menja ukus i to je nešto što je u našem slučaju loše i izbegavajmo jake parfeme. Da bismo bolje razumeli celu ovu priču, morali smo da upitamo kada je porodica Panajotović uplovila u vinogradarstvo i vinarstvo. Vinarija Panajotović postoji u jednom određenom obliku od 1924. godine. Ona je bila osnovana u Trsteniku, u jednom malom selu. Međutim, tu su istorijske činjenice i promene donele mnogo promena, ne samo u životu vinarije, nego i životu same porodice. Tako da su se Panajotovići preselili u Beograd, ali nikad nisu odustali zapravo od proizvodnje vina. Nastavili su u manjim količinama i u Beogradu. I imamo tu sreću da se sadašnji vlasnik Vladimir zapravo zaljubio od detinjstva u vinariju, u pravljenje vina, studirao je enologiju, tako da danas svo svoje znanje i porodično nasleđe pretače u flaše koje mi ovde otvaramo i vina koje služimo. A da bi se napravilo vrhunsko vino, potrebna je dobra sirovina. Ni tu Panajotovići ništa ne prepuštaju slučaju. Namerno su izabrane dve regije, Negotinski kraj
i Fruška Gora. Sa tim da sam već proteklih 2-3 godine uzimamo nešto i iz Šumadije, znači polako uključujemo i tu regiju, ali bitno je sačuvati takozvani teroar, kako Francuzi to izgovaraju, autentičnost grožđa, autentičnost podneblja i porekla i zato možemo našim gostima da pokažemo šta je to zova, šta je to višnja, šta je to zaista šljiva u čaši vina. Jer to su naši autentični mirisi, ukusi i arome i to bukvalno dolazi iz negotinskog kraja najslađe i sa Fruške Gore za neke bele varijante. Sada kada znamo da se pažljivo bira vinova loza, red je da saznamo kako je odabrana baš ova nesvakidašnja lokacija za podrum. Sama ideja oko ovog podruma je nastala zato što je Vladimir tražio za neko mesto gde može da skladišti svoje vina. Mi svake godine određenu količinu vina isklonimo sa strane i sa tim se nastaju arhivska vina. Zaista sam srećna što sam u prilici da poslužim vino koje je iz 2012. godine. To nije mlado vino, to je zaista jedno karakterno, fino, fantastično vino i poseban je osjećaj kad vi gostima kažete da služite iz te godine vino, a dosta njih još uvek starijih ispod nas, jer ovo nije kompletni lagum što vidite, ima još mnogo toga. I tako, kroz tu potragu gde da se skladišti, mnogo je bolje naći gotovo mesto, specijalni uslovi, konstantno ista temperatura. Tad je Vladimir otkrio ovo mesto i bukvalno nakon tog otkrića je došlo to i da se zapravo ovde pozivaju ljudi, gosti. Tu je bilo i mnogo radoznalosti i pitanja, a šta ti radiš tamo, a šta ti to tamo? Tako da je ovako bilo najjednostavnije zapravo spojiti lepo i korisno i dok skladištimo naša vina, umeđu vremenu i pokazujemo sve što imamo kad ih otvorimo. S obzirom na činjenicu da je u pitanju mala porodična vinarija koja godišnje proizvede oko 18.000 flaša, sve se na licu mesta, u podrumu i proba i proda. I to naše domaćine čini posebno ponosnim i srećnim, a njihovu priču zaista drugačijom. A sada kada možemo da kažemo da smo osnovne informacije dobili, red je da čujemo šta podrazumeva degustacija vina u ovom podrumu, odnosno šta smo mi danas sa kolegama, ljubiteljima vina iz Holandije, naučili. Naučila sam ih u suštini kako da pomiriše vino, zašto da vrte čašu i te osnove. Meni je izuzetno drago što su oni postavljali pitanja. Tačno su postavili pitanja šta ih zanima, što im nije bilo jasno, tako da smo uspeli da razjasnimo neke stvari. Nasmejali smo se siti, stvarno su dragi bili. Što se tiče posluženja, 6 različitih vina. Ovo je školska degustacija, znači svako vino je jače od prethodnog i na kraju počinjamo sa belim, završavamo sa slatkim, poluslatkim vinom. I svako vino ima svoju hranu, svoj par. I kroz to sparivanje vina i hrane zapravo mi možemo da pokažemo na koji način smo u mogućnosti da ispravimo vino po svom ukusu. Tako da svaki taj par ima svoje značenje, pokazuje jednu malu lekciju svakom od posetioca, na konto čega danas, sutra kad izađe odavde i želi da kupi nešto, ako je zapamtio nešto, teško uz vino, ali ide. Ako je zapamtio šta je probao ovde, može sam sebe da koriguje, može da pronađe svoju omiljenu sortu grožđa sa tim i omiljeno vino. I naprosto poenta je da ohrabrimo svakog da proba što više i da uživa u celoj ovoj priči. Koliko smo svi uživali, jasno je, jer osmesi i dobra atmosfera ne lažu. Ali hajde i da čujemo zvanične utiske današnjih gostiju podruma Vina Panajotović. We organized a weekend with friends, with seven people. Organizovali smo vikend sa prijateljima u Beogradu. Nas sedmorica smo došli. Obilazimo grad i zabavljamo se. Za ovo mesto smo čuli na internetu, tačnije na TripAdvisor. Recenzije su bile dobre pa smo rešili da dođemo i zaista nismo pogrešili. Vino je odlično, hrana je jako ukusna, a vodič je sjajan. Odgovorila nam je na sva pitanja i detaljno nam objasnila sve što nas interesovalo. Had a good answer and yeah, I really liked it, the food and the wine together and sve mi se svidelo. Kombinacija hrane i vina je odlična. Naučili smo da prvo moraš da pomirišeš vino, zavrtiš čašu, opet pomirišeš, probaš vino, pa uzmeš zalogaj hrane i opet gutljaj vina.
Shvatili smo da vino zaista menja ukus uz određenu hranu. To je bilo nešto novo za mene, a najviše mi se svideo Merlot. Nije mi težak, prija i lagano se pije. A moram da dodam da sam bio skeptičan kad smo stigli i počeli da silazimo 10 metara ispod zemlje. Pitao sam se gde idemo, ali atmosfera je ispala odlična. Priče koje prate sve su jako zanimljive. Ja volim istoriju i sve me je zanimalo, tako da bih definitivno preporučio ovo mesto. So I do like the stories behind it, so yeah, I would recommend it to other people. I expected that we just went here and got a few wines and očekivao sam da ćemo doći ovde i samo ispijati vino, ali ovo je mnogo više od toga. Niko od nas nije imao iskustva u degustaciji vina poput ove. Nismo iskreno imali prava očekivanja, a ona su dobrano nadmašena. Bolje je bilo nego što smo mislili da će uopšte biti. Predivno je. A najviše mi se dopao Merlot kao i mojim prijateljima. Prosto klizi i ne samo to, punog je ukusa, prelepo vino. I po mom mišljenju, kada je napolju toplo, prijeju nam više bela, osvežavajuća vina. A kako smo sada u podrumu na niskoj zimskoj temperaturi, treba nam vino da nas zagreje. A ovo baš greje. I ujedinjuje ljude. Kada imate dobru hranu i vino, to je odlično. That's all about wine. Mislimo da je sve jasno. Ovo mesto zaista ćete napustiti prepuni utisaka i dobrog raspoloženja. A za kraj naše degustacije vina pod zemljom upitasmo Eleonoru, postoji li pravo vreme za posetu ovog podruma? Mi u suštini nemamo sezone, pošto cele godine je super piti vino. Ali glavni obim gostiju je do sada bilo od nekog početka aprila do kraja novembra meseca. Ja se iskreno nadam da ću uspeti da unesem malo praznične čarolije ovde u podrum i da taj decembar i taj januar, dva Božića i sve to da proslavimo kako treba i Svetog Trifuna da proslavimo ovde, pošto to nije samo jedan dan. Mi možemo da napravimo nedelju Svetog Trifuna i onda da pravimo dekoracije, sve ono što je potrebno. Jednostavno, podrum se širi, postajemo sve poznatiji, tako da mi polako dodajemo i neke nove idejice, nisu to nove, klasične idejice, ali u novom ruhu, da bi našim gostima pokazali kako mogu u svakoj prilici da dođu ovde kod nas. Čuli ste, na vama je samo da odlučite koji period u godini vas najviše inspiriše za ovakvu avanturu i koja vina biste da probate. A za sve ostalo će se pobrinuti sjajna ekipa podruma vina Panajotović. Zato samo možemo da kažemo... Živeli.